Oj van! Koga? Kaj tebi? Kaj ti bežiš, Isus, cijel mater, kaj me ljudi? Pa dečko, ja. Prokleti alkohol. Najte piti ako škodi ljudi. Oši, oši. I ne znam gleda ko se, vesi se, zacviklo je. Idemo te, baj, curman, idu krunac, curman, hoj van. Pa nemaš nešto tako. Kaj? Ručnu. Kaj ručnu? Sad te pusti van, kak? Pa nisi te ja stavio unutra, Bog tebo. Hoj van. Buš mogao van? Ti treba si štrkom leći. Ti trebaš prvo smršaviti. Ti buš zašao van negdje sljedeći tjedan, utorak. Strašno djeto, jedno 3 heda da zajedeš van. Ne, on bi sad trebao ići jedno 2 tjedna na dijetu, 3 da smršava i da more van. Kak si zašao dole? Pa ide! Kak si zašao unutra? Da ga potegni za štrikom. Evo ide, dobre. Dobre, zašao mu nekak. O štrik da ti dodam. Zaveži ga za štrikom i povleči ga van. Ajmo to, ajmo, gurni se, gurni. Evo, ovo je Monty Python je goli kurac, kao, evo ide. Kaj ščuka, kaj jegulja, gleda. Kres. Čekaj, kaj ga ti oponašaš ili? Pa daj! To smeha, znam. Ide jebat. I kada bi se ti hitro zdigni, ide bok nekaj kornjača si na pleći. Kaj ono kad se žohar prehiti, samo maše s nogama i s rukama, nikam ne bre. Isus ti je u matru, gledaj do teni ovo jest, kamer. Daj se nemoj pustiti. Da ovdje ne aktijem se. A čekaj, a bi zvali hitnu, kaj? Ne mogu zvali hitnu. A onda ga se stigni, Bog te evo, pa nem tu bil do 5 ur na popodne. Pa evo, crk kamer, vidiš evo. Moli ga kurac, njemu je lepo. Au, malo šajno kaj, daj ovdje, stigni se, Ajmo. Aufstehen, raus, ajmo, op. Kaj m***a gori, Bog te evo, zgori bi unutra.